Apsiđe. Ekonomska sigurnost. Borba. Vazduh. Voda. Zdravlje. Evropska unija. Decentralizacija. Institucije. Direktni izbori. Direktni izbori. To. Ekologija. Sablja 2.0. Nek maske padnu. Jeste, ko će sedeti naredne 4 godine u Skupštini Srbije, odlučit ćete samo vi na izborima koji su zakazani za nedelju 21. jun. Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Ivana Tatomirić-Konjević, a sledećih 30 minuta rezervisano je za listu broj 18. Nek maske padnu, Zelena stranka, Nova stranka. A sa nama u studiju lideri te dve partije, Zoran Živković i Goran Čabradi. Dobroveče, hvala što ste gosti RTS-a. Dobroveče. Hoćete da nam se predstavite na početku? Hoćemo, ja bih voleo. Pogotovo bih voleo, jer mislim da mi je ovo prvi dolazak posle 4 godine i prethodnih izbora u ovoj studiju. I onda prosto mislim da neke teme koje su važne i koje predstavljam i pokušavam da unesem u javnost, nemamo baš prilike da puno da ih građani slušaju, pa ću iskoristiti par sekundi, ako ne zamerate, da se predstavim. Znači, ja sam Goran Čabradi, magistar zaštite životne sredine, bavim se tom temom i važim za jednog od vodećih eksperata u ovom regionu već jedno od 20 godina, a u politici sam tek poslednjih 5-6 godina. Čovjek sam koji veći deo svog života izbjegavao politiku, glasao za Demokratsku stranku i voleo jako Zorana Đinđića. I ako posle budete pitali zašto baš Zoran Živković, eto vam i odgovora zašto smo danas u koaliciji zajedno. I neko ko je izbjegavao da se bavi politikom, je smatrao da je moj posao da se bavim svojim poslom i da doprinesem zajednici na taj način. Nažalost, politika ne sluša struku, i to nije tajna i to traje već dugo. I to je jedini moj razlog za bavljanje politikom. Predsednik sam Zelene stranke. Zelena stranka je najveća zelena stranka. Ja bih rekao i jedina. Postoji nekoliko manjih koje služe da zbune javnost, ali ih nećete videti nikada cele godine da išta rade. Vidjet ćete ih samo pred izbore. To je zato što rade onda to u nečem interesu. Naša zelena stranka je napravljena pre 5 godina od početnih 100 entuzijasta koji su verovali u drugačiju, bolju, čistiju Srbiju. I ono što smo uvek govorili jeste da ćemo se truditi da struka bude iznad politike, da je politika tu samo pomoćno sredstvo da napravimo ovu zajednicu bolju. Kako ste se uopšte odlučili, vas dvojica i vaše dve političke opcije, da se udružite? Da li se to desilo, na primjer, u Skupštini Srbije? Kako ste seli za sto? Šta se tu dogodilo? Hoćemo obojica odgovoriti. Potpuno je prirodno, zato što ono što je ne jedina stvar, ali praktično glavna stvar kojom se Zelena stranka bavi, to je zaštita životne sredine, zaštita zdravlja, ljudi, tla, vode, bilo čega. To je, bez toga nema života. A pored toga, treba to staviti u neke zakone i naterati zle ljude da poštuju te zakone. Ovi dobri ljudi će već to da rade sami. E, tu je naš deo specijalnosti iz Nove stranke. Ja neću da se predstavljam, mene znate. Tako da nema potrebe da puno govorim o sebi. Dugo sam u politici, ušao sam u politiku 90. kao sponzor jedne stranke, Demokratske stranke. Posle par godina na nagovor Zorana Đinđića sam se i aktivirao. Jako brzo postao njegov najbliži saradnik i to mi je najveća privilegija. To niko drugi na svetu nije bio. Niko nije bio zamenik Zoranu Đinđiću, osim mene. Mislio sam 2004. godine da je glavna stvar završena u srpskoj politici i da ne moram baš ja da se bavim dalje time, da ovi ljudi koji to vole da rade... Da ćete se povući, a? Pa sam se povukao i ne bi se nikad vratio da se nije vratilo zlo iz 90-ih. Samo što su porasli. Tad su bili pioniri ili omladinci i Vulin i Vučić. Dobro, nemojte Jačić, tako. Gospodine Živkoviću, pričamo o programu. Rekao sam omladinci, šta je tu loše. Dobro, izvolite. Onda su se vratili u gorem izdanju i onda je to bio razlog da ja, zajedno sa istomišljenicima kojih je bilo odmah
više od 10.000, mi smo formirali stranku, za razliku od ovih koji sad nešto kukaju oko potpisa. Skupili smo 10.000 potpisa još 2012. ste formirali novu stranku. Kako smo se našli? Zato što smo kompatibilni. Znači, naravno da je ekologija ima svoje mesto i u programu nove stranke, naravno zaštite životne sredine, zdravlje ljudi, svega toga, ali fokus naš je borba protiv kriminala, jačanje države, borba protiv korupcije, poreski zakoni, ekonomska oblast i potpuno smo kompatibilni i mi smo jedina lista na onom listiću izbornom koja se apsolutno potpuno bavi i ekologijom i borbom protiv kriminala i korupcije i imamo predloge za poreske reforme, imamo predloge za masu oblasti koje su suština života u jednom društvu. Čije maske treba da padnu? Maske onih koji su stavili maske da bi sakrili svoje prljavo lice, a stavili lepe maske. Onda imate nekoga ko vam priča da je on za Evropsku uniju. A to je neki isti koji je se spremao 100 muslimana da prikolje ako treba. Pa je teo da bombarduje Zagreb, pa je teo da radi ne znam šta sve. Pa imate nekoga ko kaže da je pošten u svoja tri pojavna oblika, zove se Vulin, ali mu malo tetka... Ja sam rekla da ne govorite o imeni. Ali malo... Ja vas pitam samo čije maske treba da padnu, političara... Maske ove vlasti, naravno. A onda je neka tetka iz Kanade dala neke pare za nešto. Onda imate ministra policije, njegovog oca, koji naprasto, osim što su doktorirali u fotokopirnici, to je dokazano na sudu, pa su postali eksperti za trgovinu oružjem. Pa su neki ljudi poginuli u Libiji u nekoj trgovini oružje. Znači, oni su od Srbije napravili demokraturu. To je karikatura demokratije. Kao ima parlament, kao tu su neki izbori, tu su neke institucije. U stvari, kad pogledate, sve zavisi od dobre volje ili gastritisa ili toga šta je jeo, da li lignje ili nešto drugo tog dana, jednog čoveka. To ne sme da postoji u Srbiji. I to posebno iritira mene. Ja sam bio deo vlasti sa vođom koji se zvao Zoran Đinđić, ali demokratski vođa, koji je vodio Srbiju kroz 3 godine Periklovog doba ove države, a to je od 2000. do 2004. Samo sekund da vam postavim jedno potpitanje. Vi ste bili i premijer i ministar policije i VD predsjednika Demokratske stranke i gradonačelnik Niša i poslanik. Šta vam je i dalje motiv da se bavite politikom kad ste tako nezadovoljni? Motiv je to da nije završen posao. Ponavljam, mislio sam da smo 2004. godine stavili temelje. Nažalost, neki mangupi u našim redovima, posebno kontrarevolucija od 2012. godine, te temelje razorila i to mora da se uradi ponovo. I nije moj životni cilj da budem večno u politici. Ja sam privatnik od 1986. godine. To je praistorija, ali posao nije završen. I zato sam ja ponovo u politici. Izaći ću iz nje bilo kao aktivista, bilo kao neko ko će da ima samo svoj stav, kada budem siguran da ćemo ostaviti našu zemlju u boljem stanju nego što smo je zatekli i kad od lepe države Srbije napravimo ozbiljnu državu Srbije. Izvolite, gospodine Čabradi. Ja sam nešto reći. Pitali ste čije maske treba padnu. Treba padnu sa lažnih politika. Političari igraju predstave za javnost. Treba da padnu maske, ako se sećate, a skoro je bilo, disali smo najzagađeniji vazduh u Evropi. Građani naših gradova i Valjeva i Bora i Beograda i Novog Sada. Treba padnu maske, znači, koje nosimo zbog zagađenog vazduha. Treba padnu maske koje nosimo zbog pandemije. Na to se sve misli zašto padnu maske, pre svega na političare. Imali ste situaciju da nas političari guraju, vlast nas gura u stanove 2 meseca, a sami igraju svoje predstave. To je oko masaka. Ovo što je Zoran rekao, 2004. je završen posao, većina nas je to mislila, a onda sam negde skoro pročitao neku izjavu, slobode i demokratija se ne podrazumevaju, one se osvajaju svaki dan.
Znači, mi je osvajamo i 2000-te naročito, i 2004-te, i danas je osvajamo, borit će se za nju i naše deca. Bore se i u Engleskoj, borit će se i ovdje. Ja mislim negde da je, nisam ja ovdje da mislim, ali kažem, mnogo je lako, mnogo je lako kritikovati i lako je u predizbornoj kampanji davati obećanja. Imate li nešto da nam istaknete, da nam kažete neke velike reči je lako izgovarati? Kažete nam neko vaše delo sa kojim bi se pohvalili i sa kojim bi se preporučili biračima. Tako da razmišljate i mislite i nemojte govoriti da niste, a mislite. Zoran, mogu ja, pa i ti imaš isto, mislim, svako od nas ima svojih dela. Oko velikih reči u izborima. Iskreno vam kažem, Zoran spominje tu reč demokratura za Srbiju. Ja ne znam da li je baš najbolja, ali mislim da postoji zloupotreba institucija, zloupotreba medija i da nas sve svedete u javni servis, date nam pola sata, ovdje se poređa nekih 20 lista od kojih svi znamo da je većina iza koje stoje Vučić ili vlast. Mislim, nemojte me prekidati, ja mislim da većina građana to zna. I kako vam kažem, nije tajna, igramo se demokratije, ali ajde vidimo šta možemo da uradimo, ajde vidimo šta možemo da napravimo da ne bude tako. Ja mislim da vi ćete, ovdje će proći nas 20, svi će da pričaju sve. I odlično vam je pitanje, a ko je šta uradio? Znači, ovako, ja sam čovjek ekspert koji se bavi svoje oblasti u životnoj sredini, ona je jako široka i jedan segment pokrijem. U tom segmentu sam pre 20 godina, zajedno sa, naravno, svojim kolegama, niko sam nikad ništa nije uradio, napravio prvu fabriku za reciklažu, ja kažem u ovom regionu, pošto je Balkan mali, nama su dolazili iz Slovenije da uče šta da rade. Radio sam tada u javnom sektoru i moja ambicija je bila da uredim jedan veliki grad, 1000 tona otpada, da se prerađaju i prave pare. I to smo uradili. I to bez para. Znači, iz tog otpada smo kreirali te pare koje su isplatile tu. Ja sam na to, pored moje porodice, pored stranke koju sam pravio sa svojim kolegama, to je za mene veliki uspjeh. To je moj domen, kako vam kažem ovdje, svi se zaklinju u velike reči. Pogledajte, ja kad pregledam emisije, ko šta govori od kandidata, svi pričaju kao pod jedan korupcija, korupcija. A znate zašto to govore? Zato što čitaju istraživanja, građani Srbije su alergični na korupciju i onda kažu svaki od kandidata, sada ih ne nabrajam, da ih ne reklamiram, priča ja ću ovo da uradim, ja ću ovo, ja ću ovo. Ma ne, kome vi to govorite? Jedini čovjek, to smo sad spominjali kad smo dolazili ovamo, za kog znam da je tu iskorenio, da nismo imali kriminalce na ulicama, godinu dana je Zoran Živković. Zato smo danas zajedno. Znači, mislim da vam je pitanje odlično i mislim da morate svakom kandidatu isto to da postavite. Dobro, nema vi o tome. Šta da mislite? Šta ću ja da... Mogu da mislim i ja kao dobro, i vi. Možete. Izvolite, gospodine Živković. Znači, ja nemam problem da kažem šta je urađeno. Bio sam počastovan time da budem deo vlasti Zorana Đinđića. Na žalost, menjao sam ga zadnjih godinu dana nakon tragedije koja ga je zadesila, atentat na njega. Mi smo vratili Srbiju u svet. Mi smo svet vratili u Srbiju. Mi smo vratili lekove u bolnice, mi smo vratili gorivo na pumpe, mi smo vratili zakon u pravosuđe, mi smo vratili stare otete penzije, dečje dodatke, porodiljske, staru deviznu štednju. Sve ono što je bilo uništeno u 90-im i od ovih koji su sada ponovo tu na vlasti, mi smo vratili. Onda smo napravili to da je 2003. godine Srbija prvi put kod Freedom House-a stavljena kao demokratska država. Prvi put u istoriji. Više nije. Onda smo uspjeli da smirimo, recimo, pobunu na jugu Srbije. To je jedina pobjeda bilo koje vlasti u Srbiji od 1945. do dana današnjeg. Milošević i ovi njegovi koji ponovo vladaju su gubili i od slovenačkih poštara, i od hrvatskih lugara, i od ne znam koga. Mi smo smirili pobunu na jugu Srbije na način koji je apsolutno prihvaćen svuda u svetu kao dobar primer. Prema tome, ja mogu da vam pričam satima o tome šta je urađeno. Mislim da je važnije šta treba da uradimo. Na tom tragu... Ali dobro, ljude preporučuju deo. Tako je, ja mogu da pričam i dalje, ali ajde da kažemo nastavak. Sablja 2.0.
ponovo je kriminal porastao do neviđenih razmera. Ponovo je, naravno, po definiciji organizovanog kriminala, povezan sa vrhom države. Očigledno. Sablja 2.0, znaju oni kojima se to sprema šta to znači. To nije nikakva sila, to nije nikakvo bahaćenje, to je sprovođenje zakona. I Srbija će ponovo postati čista država koja će biti slobodna od kriminala. Borba protiv korupcije, vrlo jednostavno. Imamo obavezu, to je naš predlog, da se uvedu odbori u parlamentima od lokalnih samouprava preko pokrajinskog kontrolisati trošenje. Tako je, koji su sastavljeni da opozicija ima većinu. Tako da opozicija i formalno ima pravo da kontroliše svaki dinar koji ima svuda na svetu. Apsolutno svuda na svetu. Na opštinskim nivoima. Na opštinskom. Odakle ste, gde ste videli taj model, na primjer? Na opštinskom, na pokrajinskom i na državnom nivou. Svuda. Vi biste stvarno sproveli to. Apsolutno. Za nej to bio sjajan Apsolutno. mehanizam. Znate šta je to? To je i obaveza opozicije. Ne može onda opozicija kaže, ovi kradu, ne možemo da ih uhvatimo. Ne, možeš da ih uhvatiš. Tako da se tu deli odgovornost, a to je dobro i za vlast koja kaže, evo, opozicija neka dokaže da mi radimo kako valja. Ovako se rešava stvar. Imamo stvari, recimo, koje ponovo treba da vratimo. Oduzete penzije, koje su otete penzionerima, gde ih Vučić tapše po ramenu kao vi ste nešto pomogli, đavola, te penzije su otete i dan danas. To je stvar. Obavezno da znamo ko je kriv i koliko kriv i koliko će ko da ide u zatvor. Zbog Krušika, zbog Sava Male, zbog helikoptera, zbog Olivera Ivanovića, zbog mase drugih stvari koje se guraju po tepih. Koliko je potrošeno para u borbi protiv korone? Vučić je rekao 370 miliona evra za maske, rukavice i respiratore. Da verujemo u najveće laži koliko je toga svega kupljeno, to nema za 100 miliona. On je rekao 370 miliona. Gde je 270 miliona? Našli smo danas da je 8 miliona potrošeno za letove iz Kine za Srbiju. To je plaćeno nekoj britanskoj aviokompaniji. Pa zar nije bilo da samo Air Srbija leti? Pa zar se nisu slikali sa Air Srbijom? Gde je sad ovih 8 miliona? Masa takvih stvari ima. Znači, ovo je... A šta biste vi, na primjer, drugačije uradili za vreme korone? Prvo, ne bi lagao. Kao što lažu i dan danas. Evo, Grci su pokazali kolika je laž. Znači, četiri posljednje dana se laže sa brojem novozaraženih i sa procentom. I to je očigledno. Gde se laže? U Nišu je otvorena ponovo COVID. Kako to tako kažete? U Nišu je ponovo otvorena COVID bolnica na fizijatriji. Bila je zatvorena pre 15 dana. Niko nije to objavio. I kao smanjuje se, kao nema, onda su Grci rekli ne može do 1. jula. Prema tome, nemate potrebe da lažete kad je situacija zla, loša, nego daj da pomognemo šta možemo. Ta situacija... A šta biste vi drugačije, na primjer, uradili u celoj situaciji? Prvo, nije bilo potrebe da se pravi drama oko nabavke respiratora, pošto koliko je bilo respiratora, samo polovina je maksimalan broj od tog broja koji je bio već prisutan, je maksimalan broj upotrebljenih. Znači, nije morao se kupi ni jedan. A bila je priča da 300.000 evra se plaća jedan, inače košta 15.000 evra. Znači, to je kriminal najgore vrste. I to je laž, to je bezobrazluk, to je ono primitivizam, šta god hoćete. Kako biste se vi pripremili za drugi talas korone? U dve rečenice, pa prelazimo na Kosovo i Metohiju. Vrlo jednostavno, tako što ćete da izađete sa realnim podacima, da kažete ljudima šta smeju da rade, šta ne smeju da rade, da ne pravite fudbalske utakmice sa 20.000 ljudi na stadionu, a onda da optužujete penzionere što šetaju po dvoje, pa se onda zaraze. Znači, to je ludilo. To je bolest. Dobro, penzioneri su sačuvani u većini. Morate priznati. A otkud znate da se sačuvaju? Koja je struktura umrlih? Odakle su ti umrli? Ja vam tvrdim da je broj umrlih duplo veći nego što se kaže. Niko nije objavio odakle su... Kako vi to tvrdite? Tako lepo što imam 1000 ljudi u Srbiji koji rade u zdravstvu. I koji, kad čujem šta mi kažu, kad dobijemo podatak da je umrlo dvoje, ja znam da je tog dana umrlo petaro. Jeste li postavili to pitanje i prijavili nekim nadležnim? Naravno da će biti postavljeno kad za to budu stvoreni uslovi da se to čuje i da nadležni organi urade nešto po tome. Ja sam podneo krivičnu prijavu protiv Vučića za Krušik novembra prošle godine. Nisam dobio nikakav odgovor. Ako naiđe
ova Zaga Dolovac, kažite joj da čekam. Ja nju ne srećem i nemam gde. Pitanje svih pitanja i za novu vladu. No, može, izvolite, pre toga, izvolite, znam da će to biti na kraju, ali ovo što je Zoran lepo spomenuo, pitali ste šta smo radili, a ne šta planiramo. A mislim da je jako važno da porazgovaramo i na tu temu i u oblasti koje se tiče zdravlja građana. Spominjali ste koronu. To je jedan segment koji je bitno uticao na zdravlje građana prethodnih par meseci. Ali segmenti kao što su zagađen vazduh, GMO koji se pojavljuje na našim tanjirima, reke koje se trpaju u cevi, koje se uništavaju u prirodne lepote Srbije, niko ne govori o tome, odnosno mislim da smo mi prvi koji smo pokrenuli iz zelenih tu temu ovih godina, pa je ona nekako dospeva u javnost. Naravno, postoje brojne udruženja koje su tu aktivna, ali hoću vam kažem, čak i od vlade nemate rešenja za te probleme. Imali ste ove zime, Beograd je bio najzagađeniji glavni grad, ne u Srbiji, u Srbiji imamo gradova koji su zagađeni, bio je najzagađeniji svetski glavni grad danima. Znate i sami, izveštavali ste o tome. I kakva je reakcija vlade bila? Znači, mi kao zeleni nismo došli i vikali u Vučiću, ti si kriv, ne valja ništa, nego smo rekli, ok, to je problem, ajde vidimo kako ga rešimo. Sastavili smo jedan dokument sa 44 konkretne mere šta treba da se uradi. Predali ga premijerki, odgovor nikada nismo dobili, što mene posebno vređa, jer ja mislim da premijerka bi makar imala obavezu da posveti 5 minuta nekom narodnom poslaniku ili da da nekom svom pomoćniku da nas primi i da razmotri te predloge. I znate šta smo posle videli? Znači, ni pisma, ni razglednice. Dva dana kasnije, iste te mere grad Beograd uzima, promeni dve tačke i kače kao svoje rešenje. Hoću vam kažem, imamo vrlo konkretne rešenje. Građani moraju da znaju da udišu zagađen vazduh, da jedu zatrovanu hranu, da sa vodama imamo poseban problem, a tek ćemo ga imati u ovom veku, jer se procenjuje da će ovaj vek biti vek ratova za vodu. U kom smislu jedemo zagađenu hranu? Zagađenu pesticidima, zagađenu olovom iz naših automobila. Puno ima i GMO hrane koja se švercuje u ovu zemlju i to se zna i niko ne reaguje. Nije slučajan veliki broj obolelih od najtežih bolesti u Srbiji, 6000 njih svake godine premine direktno od posledica zagađenog vazduha. A pričamo o koroni gde je koliko ljudi bilo i svi smo bili 2 meseca zatvoreni. A imamo jedan trajan problem. Imamo, dovodimo industriju koja nam zagađuje životnu sredinu. A vi ste u tom dokumentu predložili rešenja da se... Predložili smo rešenja vrlo konkretna. Znači, hitne mere, mere koje treba dugoročno sprovesti. Je li moguće sprovesti? Naravno, pa znači, stojimo iza tog dokumenta. Kažite mi, vi ste i prošle godine u Skupštini Srbije predložili da Ustavom bude zaštićena... Zaštićene vode, da, da. Primetili ste to. Pa svega 10 poslanika je od 250 podržalo tu meru i ono što je meni zanimljivo je taj dan kada sam predlagao tu meru, bilo je na dnevnom redu Trivan, koji inače ništa nije radio, nažalost, ja sam navijao da to... Ozbiljno vam kažem, ja sam navijao za to ministarstvo i bio ponosan što postoji, bez obzira iz koje partije je ministar, i jako sam nezadovoljan, jer nemate nijednu konkretan rezultat. Imali su neki zakon na dnevnom redu taj dan i pošto sam video da svi poslanici, sve poslaničke grupe o životnoj sredini pričaju kao da se time bave decenijama i da im je to najvažnije. Svi su vrteli nama životna sredina, nama zdravlje građana je najvažnije. Ja gurnem i kažem, ok, kada je najvažnije, ajde stavimo, zaštitimo vode ustavom kao Slovenija. Samo 10 je to potpisalo. E to vam je to licemerje, to su te maske. Je li imamo dovoljno pijaće vode? Pijaće vode za sada, da, ne znači da ćemo imati za par decenija. Kako gde? Pitajte ljude iz Renjanina. Da, to je poseban problem. Nemaju vodu deceniju, više od decenije. Ne zna se ko sve nije obećavao da će to da reši. Voda u 21. veku. Ne može da se reši 15 godina. Ja to ne mogu da shvatim. To je bolest. To nije neznanje. To je nešto što je mnogo gore od toga.
moramo da okrenemo temu za 360 stepeni, tema broj 1. Vratit ćete se vi opet na ovo, verujte mi, ne mora u ovoj emisiji. Prvi cilj, najvažniji izazovi za vladu i skupštinu novu, bit će Kosovo i Metohija. Gospodine Živkoviću, šta će biti vaš predlog u parlamentu? Prvo, da se opet pohvalim, dok sam ja bio u odgovornosti vlasti, prištinski političari nisu smeli da proglase nezavisnost, nego je to urađeno godinu dana kasnije. Naravno da to nije samo moja zasluga, ali to je zasluga te politike čiji sam i ja bio deo, jedan od ne samo promotera. Ne mislite da se to dugo pakovalo? Pa da je... Možemo sve u životu tako da pojednostavimo, ali to nije tačno. Niti je bilo kakvih pokušaja divljanja na Kosovo, osim ubistva one nesretne dece u Goraždevcu. I to neki ludak uradio. Ono što treba se uraditi, to je stara politika koja je jedina dobra, to je standardi pre statusa, a omogućiti prvo da svi na Kosovu, posebno ugrožene kategorije, posebno Srbi, dakle, i drugi nealbanci, budu zaštićeni od bilo kako. Da li su to ovi požari koji su sad česti? Da li su to ubistva? Da li je to proterivanje na ovaj ili onaj način? Ne sme niko da se plaši za svoje dete, za svoj posao, za svoju budućnost. Kad se to obezbedi, a to ne mogu da obezbede samo Albanci iz Kosova, to mora da postoje garancije najvišeg nivoa, na nivou Ujedinjenih nacija, gde treba da učestvuju svi, Evropska unija i Brisel i Vašington. Znači, zalažete se da se dijalog vrati u Ujedinjene nacije. Tako je, da se uradi, da bude efikasan, da se napravi nešto što će biti kosovska varijanta Dejtonskog sporazuma, koji nije savršen, ali je sprečio u Bosni da ljudi ginu zato što su ove vere ili nacije. To je prvi korak. Nakon toga se ulazi u drugi deo koji se tiče statusa i to je više pitanje zaštite istorije, zaštite imovine, zaštite budućnosti tih ljudi, a ne nekih emocija, jer u politici nema emocije. Kad radite emotivno u politici, onda uništavate svoju državu. Ko su nam mogući partneri? Za? Pa, podrška za rešavanje kosovskog pitanja Beogradu? Nemamo nikoga ko će da se polomi oko nas. Mislite? Zabluda da će nam Rusi spasiti Kosovo, to smo videli kad im je poklonjen NIS, pa nam nisu spasili Kosovo. O Kinezima neću da pričam. Oni imaju svoje interese, ali baš ih briga za Kosovo. Znači, međunarodni zakoni, međunarodna pravila, demokratija, i način da se dođe do konačnog dogovora koji će biti trajnog karaktera, to su naši saveznici, a u to moramo da ubedimo, rekao sam, i istok i zapad. Kažete da je običan čovek u centru pažnje vašeg... Mogu samo, izvinite, naši termin i da se... Izvolite, ne, naravno. Apsolutno sam saglasan i vrlo slično razmišljamo o pitanju Kosova. Ono što mene kao čoveka iritira je što je to pitanje koje je zloupotrebljavano već decenijama u srpskoj politici, a mantra o tome da se vidimo u Prizrenu ili kako emocije to govore, mene posebno nervira. Ja bih voleo da vidim ko je gde od njih bio 99. Ja znam da sam ja bio u tenku, a voleo bih da vidim ko je od ostalih tih velikih patriota. I ne merim patriotizam sa tim koliko će neko da viče vidimo se u Prizrenu do godine, a to je lansirano... Vučić je bio u novom stanu tad. Nemojte, gospodine Živkoviću, pa nemojte da bude sudija ovde i policajac. Hoću vam kažem samo... Pa ne, ja stvarno to ne znam. Ta tema se zloupotrebljava, svesno političari zloupotrebljavaju, a većina njih koji govori to vidimo se u Prizrenu, Kosovo ćemo tako i tako rešiti, je u krugu dvojke u Beogradu, je se to tako kaže. Istina, vi kažete da ste bili u tenku. Da, da. Protiavionska odbrana, vrlo lako proverio. Ne, sumnjam, samo vas pitam da vam kažete. Da, svo vreme bombardovanja i sad dalje, ne sve neke tajne zbog drugih zemalja da govorim, ali ja sam bio. Kolege iz režije, imamo još dva minuta, još minut, pa predlažem da pogledamo spot. Ekonomska sigurnost. Borba. Vazduh.
Voda. Zdravlje. Evropska unija. Decentralizacija. Institucije. Direktni izbori. Direktni izbori. To. Ekologija. Sablja 2.0. Nek maske padnu. Hvala što ste govorili za RTS. Glasite za broj 18. Hvala, hvala. Za 5 minuta u istom ovom studiju sa vama i sa novim gostima, koleginica Dragana Ignić. Prijatno večer.